imat ćete priliku da vidite i taj tekst, pa onda čekaj, sam baš mi interesovao za Jami. Evo, vidi se lepo ovde, obratite pažnju. Jami ovde, sa grbom lepo se vidi, čovjek je drži. Tako, pa malo još listamo najnovije TV. A bitno je samo da vidite naslovnu stranu, da ne kupite stari broj, bitno je da kupite ovaj novi broj. Dobro, to je bila Radio TV revija, najnovija, a sad pričamo sa K2 i pesma... Rano je. Rano je. Meni ta pesma nešto, mislim, kao da sam je već negdje čuo, nešto mi je poznata, pa pitam Grua, kaže, pa to je ona pesma, kako ne znaš, kad se veselimo na svadovne isprećajima od Harise Džinović, jel tako? Da. Jeste, hoćemo da kažemo, izabrali smo taj refren, znači ostatak pesme je naš teo i tekst i pesma. Taj refren smo izabrali zato što je to jedna od retkih narodnih pesama koje volimo. Ima još neka koje voli, kažeš retki, da li ima još neka koje volite? Ima recimo Dno života, Toma Zdravlja. Bravo. Znači te neke stare Sevdah i ja sam sigurna da gomila ljudi naše godište voli te pesme, samo ne sme da prizna. Tako da, jako smo ponosni što smo obradili taj refren i jako nam se sviđa i ja mislim da je ovo jedna od naših omiljenih stvari na ploči. Onako, baš prirasla nam je za srce jako. Jeste, i ja mislim da širi pozitivnu energiju i priča o nekim stvarima. Rano jeste za tugu, nego je, mislim da se mi još uvijek veselimo. Jeste, normalno. Iako je kasno za sreću. Ja sad predlažem, da, ovo si dobro rekao.